Šef Bele kuće Donald Trump spreman je da plati koliko god treba da bi obezbedio respiratore u slučaju kada ni novac ne pomaže, američki agenti širom sveta bukvalno otimaju opremu gde god je nađu i šalju je u Ameriku, a na meti Trumpovih lovaca našli su se i srpski respiratori. Amerikanci ne prezaju ni od čega, ne zanima ih da li je neko pre njih to već naručio i platio. To su nama uradili sa jednom kineskom kompanijom. Međutim, vrlo brzo je problem rešen zahvaljujući jakim političkim vezama Beograda i Pekinga. Kineski predsednik koji ima odlične prijateljske odnose sa Vučićem nije dozvolio da respiratori odu u Vašington. Ono što se dogovori sa srpskim predsednikom, Kina poštuje, pa su tako kineski respiratori za kojima vlada opšta otimačina u svetu, a koje je Srbija naručila, ipak stigli u Beograd, navodi srpski telegraf. Amerikance su nedavno javno prozvali Nemačka i Francuska, optuživši ih da su angažovali agente koji deluju po celom svetu i otimaju respiratore. Sve to američki šef države naredio je zaplenu svih medicinskih proizvoda koje se proizvode u toj zemlji, a namenjeni su izvozu, sve dok se ne utvrdi da li je Americi potrebna ta oprema u borbi protiv koronavirusa. Država će obustaviti izvoz respiratora, zaštitnih maski i hiruških rukavica, stoji u saopštenju američke carine i granične kontrole i Savezne agencije za vanredno stanje. Istovremeno, Trump ne žali novac kako bi se dokopao mašina koje spasavaju život. Ako respirator košta 30.000, Amerikanci ponude i 120.000 dolara. Proizvođači idu za zaradom, prodaju njima čak i respiratore koje je pre toga naručila i platila neka druga zemlja. Sa takvom situacijom suočila se i Srbija. Platili smo respiratore, ali su ih proizvođači prodali za mnogo više novca. Svetski lideri se bukvalno tuku za svaki aparat, objašnjava sagovornik za srpski telegraf. Kada je reč o Srbiji, predsednik države Aleksandar Vučić, koji se posebno angažovao u nabavci medicinske opreme, naveo je podatak da naša država ovoliki broj respiratora nije nabavila u poslednjih 30 do 40 godina. Kada Amerika naruči 30.000 respiratora, onda krene tuče jer se sve druge zemlje isto bore. Nemačka, koja ima proizvođača Dräger, podigla je proizvodnju sa 28.000 na 40.000. Imate Španiju koja je optužila Tursku za oduzimanje opreme. To sve vodi i ka rastu cene od 2 do 5 puta jer nikom više nije važan novac, objasnio je predsednik Srbije. On je dodao da Srbija u takvim situacijama, prema njegovim rečima, nije nemoćna jer je snalažljiva. Ne zato što je neko ovde mnogo pametan, već što smo među prvima razumeli kako je stanje. Uputili smo odmah agente i radimo u timovima. Razgovaramo sa predsednicima i premijerima zemalja, borimo se za svaki respirator, za svaku masku, rekao je predsednik Aleksandar Vučić.